se nalazite u emisiji Lufting. Ja sam Marko Vidojković, pišem knjige, vi gledate Lufting. Hoću da mi se nešto lepo desi odmah u izdanju Sami za tebe 92. Ima novih 235 strana u kojima sam pokušao da da uhvatim sav besmisao ljudskog života u ovom trenutku kada se gleda objektivno, a samim tim bi trebalo nekako da taj smisao svakom od nas postane malo jače kada se daje subjektiv. Tako da to je teška filozofija vezana za novu knjigu i uvijek se uhvatim, uvijek se upletem ko pila u kučinu kad treba pričam o novoj knjizi, zato što iz nje niti čitam odlomke, niti volim nešto da pričam o njoj, jer to je jedna od onih knjiga koje se čitaju same sa sobom i na kraju ili skapiraš ili ne skapiraš. U suštini ono što je bitno reći to je da se glavni junak zove Marko Vidojković, pa samim time može da čitaocu i pade na pamet koliko će, to je šta sam radio sa samim sobom tokom pisanja knjige. Radim kao izvršni urednik Playboya i dalje, tu sam zakucao i snimao sam sad skoro i neki dokumentarac, u svakom slučaju širim se, ne samo fizički, nego i duhovno i umno. Tako da, šta ga znam, moram da napravim neku vrstu lufta, pošto mislim da par godina će me mrzati da napišem posle ovoga nešto zaista. Ja treba da kažem nešto mladim ljudima. Pa da gledaju da ako su već mladi ne budu matori u skladu sa svojim godinama. Postoji mnogo mladih ljudi koji imaju tako 19, 20, 21, 22 godine, polako se pretvaraju neke babe i penzose i dede, a niko ih tome nije terao. Nego se onako ušanče u sistem i što pre počnu da liče na svoje roditelje, a ličiti na svoje roditelje jako je neizbežno i u stvari trulo. Nek zavire kod mene u mali džep i tu će svako da nađe malu tajnu za svoj život. Nemam pojma, mislim, nek se, kako bih rekao, svako neka se stara o svom životu i ono usi u svoje kljuse. Ono, život nije nešto sa napisanim scenarijom, život je nešto čemu ti pišeš scenariju i što može se završi vrlo iznenada i može da traje, u stvari svakako traje prekratko, tako da ono ko nema dovoljno pameti, onda će onda ga završi pre nego što bi trebalo, tako što se pretvori u kreaturu jednog od onih koji je tako puštaju metan, udišu vazduh i u suštini zajedno na sve vode u propasti. Drogu gazi, život mazi. Morate gledati Lufting, to je preka potreba. Da, i sad gledate Lufting, ali nastavite i posle. I sledeći put i onaj tamo.